na prvom. Zbog brzog tehnološkog napretka je ugrožena planeta. Ubrzane su i klimatske promene, povećana temperatura, izumiru biljne i životinske vrste i sve to upozorava da bi o zaštiti životne sredine trebalo da se razmišlja i da se govori više i u osnovnim školama. Zato je i važna akcija o kojoj danas govorimo. Međunarodno takmičenje učenika u debatovanju na temu život na kopnu biće održano u Victoria i Vancouver u Kanadi. Sa nama su ovog jutra Stefanija Živanović, učenica 7. razreda, zatim Marija Labardić, koja je završila 8. razred, Marina Drndarski, nastavnica biologije u osnovnoj školi Drinka Pavlović i Gimnaziji Plus. I njihov odlazak na takmičenje, to valja istaći, je pomoglo Udruženje reciklera Srbije, a u njihovo ime ovog jutra nam govori Vladimir Živaljević. Sa nama je i Goran Trivan, ministar zaštite životne sredine, pa ćemo svi zajedničkim snagama da razgovoriti o ovoj veoma važnoj temi, i lokalno i globalno. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Pre svega, ministre, da malo porazgovaramo o samitu na kom ste nedavno bili u Norveškoj, govorilo se upravo o zaštiti planete, odnosno o zaštiti životne sredine, i pretpostavljam da su mogli da se čuju različiti zaključci, različite ideje. Između ostalog, vi ste primetili da su vlasnici kapitala i kapital, odnosno da bi trebalo da budu motor promena. Jesu li oni svesni tog? Pa već ste preneli tu vest, ne znam. Nismo baš previše govorili o tome, ali to je kapitalna stvar u čitavoj ovoj našoj epopeji koja se zove Zaštita životne sredine i planete. Ja mislim da Ujedinjene nacije i što civilizacija već 30 godina maši temu. Glavna tema i glavna meta zapravo jesu bile vlade zemalja. Međutim, zaboravlja se uporno da su vlasnici kapitala, dakle najveće multinacionalne kompanije, zapravo vlasnici tehnologije, i da nam oni zapravo daju ono što mi eventualno biramo da koristimo. Zašto danas ne koristimo automobil, recimo, više na struju ili na vodu, na primjer, ili neke druge izvore energije koji postoje, a da nisu upotrebi? Pa zato što nam nisu ponuđeni da ih koristimo. Zato se mora razgovarati sa vlasnicima kapitala i vlasnicima multinacionalnih kompanija, jer ih danas, srećom, vode neki novi ljudi koji su mlađi od onih koji su započeli te velike biznise i koji dobro razumeju ili bar mnogo bolje pitanje životne sredine. Na tome ćemo jako puno raditi narednih godinu, dve dana. I priča o zelenoj ekonomiji, cirkularnoj ekonomiji jeste inspirisana upravo ovim što sada govorim, ali bit će vremena da pričamo o tome. Nešto se kapitalno i strateški u stvari menja u svetu i to meni daje jedinu nadu u celoj ovoj priči. U situaciji kada zapravo i mora nešto kapitalno da se promeni, jer svuda oko nas vidimo posledice, odnosno klimatske promene, koje nam sugerišu da je ovo poslednji trenutak kada moramo značajno da promenimo pristup i da to više nije na nivou razgovora o tome kako bi planeta Zemlja mogla da ima nesagledive i nepovratne posledice, mi zapravo živimo to. Tako je, mi živimo posledice. Živimo posledice sopstvenog tehnološkog napretka bez da je o tome razmišljeno na vreme kako će zapravo biti posledice. Kao da je planeta večita i kao da su uslovi večiti nisu, ništa toga nije večito. Ali ciljevi 2020 o državnom razvoju nisu ostvareni, niti će biti ostvareni. Mi imamo još nekoliko godina samo da se dobro urazumimo šta radimo i šta nećemo da radimo. I zbog toga smo u Norveškoj sedeli razgovarajući o Skupštini UNE, dakle Skupštini Ujedinjenih nacija koja će se 21. godine održati, da primenimo mere koje moraju da budu primenjene. Razgovaramo o mnogim temama. Najvažnija tema je da se, po meni, primene prirodna rešenja u svim procesima koje primenjujemo i tehnologiji, to je moguće i zato je važna zelena ekonomija. I čitav niz drugih pitanja postoje kojima sad ne bi da trošim vreme, ali vrlo smo zabrinuti, ali isto tako nosimo posledice onih generacija koje nisu uspele da urade ništa, a da je ekonomija bila važnija od ekologije, to više nije moguće. A jeste li vi zabrinuti? Dok razmišljate o tome, dok slušate ovakve teme, razgovore i dok razgovarate sa vršnjacima, kako vi posmatrate ovaj problem? Kad razmišljam o ovim problemima, vidim da moram ja nešto isto da uradim, zato što ako ja samo sedim i govorim neko drugi treba da uradi, ništa se neće promeniti, jer ne mogu da tražim od nekoga da radi nešto ako ja to neću. I zato mislim da, na primer, sada ja ne mogu da nateram sve ljude da se brinu i da misle da je važno da treba da se očuva priroda i sve to, zato što mnogi i ne znaju koji sve problemi muče planetu. I onda, ako oni to ne znaju, njih to i ne zanima. Zato treba da im pokažemo kako, ako nema planete, neće biti ni njih. I onda će oni početi više da razmišljaju o tome i shvatit će zašto je važno, čak i ako se ne zanimaju za planetu, važno im je da i oni. Zanimajte se za sebe. Na primer. I drugi način je isto, na primer, da
uvedemo izume i proizvode koji u stvari ne štete planeti i pomažu čak, na primer, pošto mi u toku dana proizvodimo različitu energiju koju na kraju ne iskoristimo. Zato sam ja u svom eseju pisala o tome kako, ne znam, neki kao izumi koji mogu da pomogu na tome da uzimamo energiju i svega onoga što mi radimo svakodnevno, ali uopšte ne primećujemo da proizvodimo energiju. I onda mislim da treba to da stavimo da više ne proizvodimo stvari koje su štetne i ljudi će onda morati da uzimaju te koje su dobre. A to je jednostavnog odgovora, rešenje kako obećava kada slušamo omladinu da ovako govori i onda nam je to negde odgovor na sva pitanja koja imamo. Da li pričate sa svojim drugarima o ovim temama ili samo u okviru radionica i u okviru formalnih predmeta i obrazovanja koje obrađuju ovu temu? Da, naravno da pričamo. Pa samim tim što smo ovu priliku iskoristili da učestvujemo u ovom takmičenju, pokazuje da i te kako smo zainteresovani i da i te kako nije tako kao što svi misle da jeste, odnosno da nas to ne interesuje, da se bavimo nekim površnim stvarima. Mi smo napisali ove eseje i to nam je postala jedna tema, da kažemo, i za razgovor, samim tim i na radionicama, ali i privatno, kada se družimo i kako pričamo o tome. I to je bio način na koji ste se vi kvalifikovali na ovo takmičenje. Govorit ćemo nešto kasnije o podršci koja je naravno neophodna i koju ste dobili zahvaljujući koje ćete svoje ideje i našu zemlju predstaviti svetu. A evo da vidimo i šta kažu nastavnici. Slušam ovu decu, slušamo ih svi i naši gledalci i svi u studiju i ostanemo pomalo zatečeni. Koliko oni znaju, zapravo kako dobro rezonuju. I da li to sugeriše da inicijativa vrlo često za teme o ekologiji i zaštiti životne sredine dolazi upravo od dece ili je to obostrano? Ja mislim da je obostrano, pošto deo životne sredine postoji u programu koji imaju učenici u sedmom, odnosno osmom razredu, a po novom programu bit će i od petog razreda. Tako da će se raditi sa njima, a ono što oni koriste, to je razne mreže, tako da saznaju preko interneta mnogo toga o životnoj sredini, preko vesti i novina, tako da su već pripremljeni za neka rešenja i dolaze sa različitim idejama i onda nastavnik to treba da prepozna i da kanališe u vidu raznih akcija, zatim radionica, takmičenja, da podiže više svesti i čak kod one dece koja nikada nisu marila za otpad, kreću polako da se menjaju i na kraju imamo stvarno jednu dobru generaciju koja je već spremna da nešto učini za životnu sredinu. I na kraju krajeva zaista smo sa svih strana obasuti upozoravajućim naslovima, slikama, temama, o tome kako treba zaista shvatimo ozbiljno. Dešava nam se, govorimo o reciklaži neretko i u našem studiju, našim emisijama. I u tom smislu šta je navelo Udruženje reciklera da podrži ovu decu? Je li u njima vidite nadu za rešenje? Oni su svakako jedina nada. Nama je bilo lako, da budem iskren, teško je bilo zlatnoj deci, pre svega Stefani i Mariji, pa i onda sa svim ostalim iz tima koji odlaze u Kanadu. Mi smo imali priliku da promovišemo dve stvari. Jednu, da su deca budući nosioci razumevanja toga da je ovo univerzalna vrednost i da je jednako toliko i problem i rešenje u Kanadi koliko u Srbiji. A druga, da shvatimo da ova stvar nije tako jednostavna i da traži kompleksno objašnjenje i da traži kompleksan pristup, jer nekad se to simplifikuje na način da se postavlja pitanje da li će Srbije biti za 100 godina ili da li će Beograda biti za 100 godina, zapravo nije takvo pitanje. Pitanje je koliko će kvalitet života i kako će kvalitet života izgledati za 50 ili 100 godina i šta treba uraditi da taj kvalitet života počne od konačne i najvažnije stvari, a to je zdravlja ili života i smrti, pa do samog dnevnog bivstvovanja bude bolji, odnosno da ne bude gori. Ovo je jedan od onih problema kojima zapravo čovjek ne zna kako da priđe, da li lokalno ili globalno, zato što problem i jeste takav, dvostruke prirode. I onda čini se da sa druge strane stalno tražimo opravdanje, eto kako ćemo mi promeniti našu sredinu i naše prilike, ako je već u svetu tako kako jeste. Pa samo globalno i samo lokalno.
Da ne parafraziram staru priču o razmišljenju i delovanju globalnom i lokalnom. Ovde, evo i mi smo u Udruženju Recikleru radili tako, lako je bilo nama, zato što je nas 30, da budemo na istoj strani i pomognemo decu, 30 firmi, koliko god da je nešto teško, je lako. Tako da i mi, da kažem, da izvučemo zaključak iz toga koliko god nas ima, ako uradimo svi istu stvar za ekologiju, onda će biti lako da postignemo cilj. Mislim da je ona zajednički nacionalni interes i deca su nam jedan dobar put. Ne treba da budemo sujetni i da kažemo da mi stariji nešto umemo ili znamo bolje kad oni pokazuju da... Kad progovori i demantuju nas. Tako je. Recite mi, kako je reciklerima u Srbiji? Sve bolje. Sve bolje. Bravo. Suočavate se sa izazovima. Sve bolje. I eto da zaključimo, šta je onda naš ekološki kapital? Pa kapital su najpre deca. Dakle, nema nikakva diskusija o tome i neću da trošim vreme. Dakle, evo, imamo dokaze da imamo decu koja spadaju najbolju decu na svetu. A drugi kapital koji Srbija ima jeste priroda. Mi spadamo u jedno od 40 najbogatijih područja biodiverzitetom i blizu 50% svih biodiverziteta Evrope je ovde, u Srbiji i u ovom regionu. Dakle, to je naš najveći kapital. Dozvolite mi da ipak mimo toga kažem i zahvalim se vašoj emisiji za ovu aktivnost da se pomogne ovoj deci, jer smo u vašoj emisiji pre izvesnog vremena pričali o tome, vi ste pričali sa predstavnicima škole o tome da je potrebno obezbediti logistiku da deca odu kad su već najpametnija, a jesu, i da smo mi prihvatili obavezu da pokušamo da pomognemo zajedno sa reciklerima, kojima se takođe zahvaljujem, kao i školi Drinka Pavlović koja jako dugo uspešno radi na ovom poslu i nema ništa bez obrazovanja, i ovo je dokaz da obrazovanje vodi napred. Kapital, vraćam se na to, jeste deca, jeste naša priroda i mi hvatamo korak sa svetom. Imamo jako zagađenu životnu sredinu u svim segmentima, ali nas to ne deprimira. Moramo da činimo ozbiljne, moramo da budemo prisutni medijski, a u Srbiji, evo, dve godine koliko postoji samostalno ministarstvo, se značajna stvar dogodila, to je da je tema zaista dobila pravo građanstva i koristim priliku da se zahvalim i vama i svim predstavnicima svih medija u Srbiji, bez izuzetka, koji nas zaista podržavaju temu. Ministarstvo samo po sebi nije najvažnije, važna je zaista tema, i nevladinim organizacijama i privredi koja i tekako ide ka tome da nam zaista bude bolje. To nisu fraze, mi zaista činimo ozbiljne stvari, uključujući to da dižemo standard. Treba nam puno novca za sve to, ali novac nije najvažniji, novac će biti. Bitno da budemo pametni u svemu tome i da čitamo što deca pišu. Hvala vam što ćete nas tako lepo predstavljati. Želite da dodate nešto? Da, ja želim da se zahvalim ministru i Udruženju Reciklera što nam je obezbedio ovu podršku, tako da se nadam da ćemo opravdati to što... Meni se čini da već jeste. Eto, mi svi tako. Hvala vama, hvala vama. Ali u istom maniru moramo da nastavimo da bi nešto od promjena zaista i bilo realizovano na pravi način. Srećno, deco. Hvala.